Ćao, eto, Zadruga 7. Prvo nam se predstavi za početak i šta si po zanimanju? Ćao ljudima, ja imam Dušan Tomić, dolazim sam iz Kruševca. U narodu sam poznati kao Šan. Imam 28 godina i bavim se rap muzikom. Kako si odlučio da se prijaviš? Pa uz nagovor drugara, koji je kao u pozornu bio proba i da to ti je način da možda da napraviš nešto tvoje karijere. Pa sam pomislio, eto, dao sam sebi šansu, prijavio sam se, nisam očekivao ništa i kad su pozvali, baš sam bio srećan, odlučio sam se i mislim da sam odlučio da je to pravi potpis za što sam upao ovde, tu sam došao pred oko. Koji ti je glavni cilj? Glavni cilj mi je da predstavim sebe kao ličnost u najboljem mogućem svetlu, da budem ono što jesam i naravno da najglavniji cilj je taj što je to što sam muzičar i hoću da predstavim svoju muziku narodu Srbije, tako da se izrazim u tome, da glavni cilj je taj da promovišem svoju muziku i sebe. Jel može da se desi evo da dođe do neko tuče ili bilo što tome slično što se tiče bar tebe? Pa pazi, mora, svako ima svoju tačku pucanja. Generalno nisam tip koji voli da se bije i koji voli da ulazi u bilo kakve rasprave prvi, ali naravno ako na mene neko krene, naravno ću da brane svoju čast. I ako krene fizički, nadam se da neće, ali ako krene, naravno ću da se brani. Jel ulaziš slobodan ili zauzet? Slobodan. Jel postoji mogućnost da se zaljubiš? Pa zaljubljiva sam prirode, ali isto takođe se teško zaljubljam, ali ne znam, ne mogu da kažem to sad, odmah ne znam niko ulazi. Ne znam ni kakvi su profili devojaka, ali ni isključuje ništa kopiću. Kada vidiš profila ovih starih devojaka koje su bile, kako to komentarišeš? Pa... Maja Marinković, evo, Maja Marinković prva. Pa nije moj tip, iskreno. Ne znam, nisam nešto toliko ni ispratio, znam ko je, ali nisam ispratio sve detalje, nisam pratio baš toliko koliko sam mogao na TikToku i tako. Ali Maja Marinković trenutno nije moj tip. Ko je tvoj tip? Evo ti si meni onako mirniji i sada si dolazio prošle sezone, ja bih rekao Anđela Đuričić. Pa, možda da bude ona, ne znam, nisam siguran. Ne znam ni trenutno ko sad ulazi, ali ajde da kažemo starih, možda bi Dalilu izvojio, ali... Dalila? Kao vatrena, ali sad ne znam, sad njeno ponašanje možda, ali... Dalila možda uđe, piše se da li će ući, da li neće, slobodna je, tako da postoji mogućnost. Pa da, pa vidit ćemo, što da ne, mislim, ako je otvorena za bilo kakvu vid komunikacije i bilo onda, da, što da ne. Evo, kad si već izdvojio Dalilu, moram da te pitam kako gledaš na tu njenu prevaru od Dejana, pa je uplovila u vezu sa Filipom? Pa, mislim, ne gledam ja to kao prevaru, jer sve je to nekako... šou, da ću tako reći. Mislim, ne znam, možda je to malo bilo i zbog šova, a možda je to jednostavno i ona takva osoba, ne znam. Ne mogu da cenim o nekoj osobi ako je da pričam nešto koje nisam lično upoznao i ako je nešto, znaš, glupo je da pričam, a ne znam, mislim, popričam i dve reči sa njom, tako da... Na šta si ti spreman, evo, zarad šova? Jesi spreman za seks pred kamerama, tuče, svađe, fejk i sve ostalo što ide? Pa, nisam fejk lik. Mislim, što se tiče seksa pred kamerama, to se nikad ne znam. Naravno da niko od nas neće to da izbegne. Nije prijatno biti i raditi to pred kamerama, ali nikad ne mogu da kažem ne. Ne znam šta će da vas nađe i kako ću da se ponašam kad se 2, 3, 4 meseca. Čovek je, kad je zatvoreno prostoru, malo čudno se ponaša, neki čudno odgled je donese, tako da vidjet ćemo. Možda bi Dalili trebao tako neki smireniji lik od nje? Pa... ne znam, ako ti tako kažeš. Ako uđe Miljana, evo, piše se da će ući Miljana, kakav bi odnos imao sa Miljanom Kulić? Pa drugarski, zato što mislim da je ona ovako carica, mislim da je banjica i dosta, možemo dosta da se sprdamo, mislim da će se gledacima svidjeti taj odnos između meni i nje, ako ona uđe, mislim da mogu da taram šegu sam se kaže. Srećno, evo, puno sreće za tebe.